U današnjem videu ću vam pokazati kako se sade dinje. Ja sam samo sjemenke izvadila iz dinje i stavila ih ovako u jedan papir i pomalo vodom zaljevala i evo počele da kliju. Ja ću sada ih posadim. Ovdje sam napravila odjake i dodala crne zemlje. E sad ćemo, otprilike ja neću brat koliko jer znam da će neko reći previše to što stavljaš, ali neki će možda distruhnu, neki će neće ponići same o sebi, neki će nešto da pojde i zbog toga bolje više staviti. Ja ću sam ovako otprilike i jer kad jako porasti, onda će da bude dinja baš dosta. Pa je. Jednako stavi se po jedna, dvije, ovako je lahko, ako ih previše ponikne, samo se rasadi. A ovako kad se stave jedna, dvije, hoće ponići, neće, nešto će i pojesti, tako. A ovako kad ima više, onda je bolje. E, sad ćemo ih početi da ih zagrčimo. E, i dinje smo zagrnuli. Ja sam dodala i suhog lišća i sve i voće kad ogulim korod banane ili mandarine ili naranđe, bilo šta bacala sam jer da bude bolje i krupnije. E, ako vam se video svidio, bacite like i subscribe. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!